imamo uvek puno zahteva, imamo puno obaveza i mnogo toga se i radi, što naravno sve zavisi od budžeta. Dakle, koliko ima para koje su predviđene za redovno održavanje, za investicije, onda se toliko novca i ulaže. Znači, sasvim prirodna stvar. Ono što je bilo planirano za 2022. godinu, to je izneto decembra meseca kada je usvojen budžet i kada je usvojen plan rada na redovnom održavanju nekategorisanih puteva, gde su između ostalih naveden i put kroz selo Jalbotina. Znači, tu je bilo precizirano koliko poslova treba da se odradi na tom putu. I tako da je sasvim normalno i prirodno da ljudi zahtevaju da ako se rade određeni sokaci u tom selu, da treba urediti i druge. To je sasvim prirodna stvar i to je sasvim normalna stvar. I ono tako da ne može da se uradi sve, ali ako građani zahtevaju nešto drugo još, onda treba razmotriti da se to planira za narednu godinu. Dakle, nikad do sad nije to urađeno, sad je urađeno nešto. Što kažu, daj da vidimo da li je čaša do pola puna ili do pola prazna. Ajde da vidimo dokle je puna i koliko je ostalo još prazno, pa to prazno ćemo planirati za neki naredni period. To važi svuda, znači to je, eto, pravilo, to je Jalbotina, ali to je i svuda tako, manje ili više slično. Javit će se uvek u nekom selu ili zašto se radi u ovom selu, a ne u ovom. Dakle, kad smo krenuli nešto da radimo, uradit ćemo to, ali je sasvim veća verovatnoća da ćemo sledeći put uraditi i drugo. Da nismo uradili ovo, verovatnoća bi bila manja da se uradi ovo drugo. Tako da je, razumljivi su zahtevi potpuno građana, to uvek treba gledati, sagledavati, analizirati, planirati i sve će doći na dnevni red i sve to treba i isfinansirati, što naravno zavisi od niza okolnosti, koliko će biti priliv u budžetu, koliko će Republika Srbija investirati, odnosno uložiti u lokalne samouprave, među kojima i Pirot. Tako da su to stvari koje se planiraju uvek srazmeno svojim mogućnostima i srazmeno prioritetima. Tako da će biti rađeno, urađeno, ali nešto ove godine, nešto naredne i tako redom u narednom periodu.